yendo, yendo. Buenas noches a la multitud y te salte si piba a cuello a fornadiva. Ajme ti što drevi staje daj. Alo, tebe ti vikam stavi se daj i ja ću što napijem. Jedna, staj. Batka, izvini, vaka što ti se mešam, mislim, pazi, mene mi je u prilog što praviš promet u kafanama, se jedan... I? Što napravi, ve, svoj, alkohol? Alkohol, cigari, ve, se otruve. Ve, ke rikneš, ve, ke se raspadneš, ve, batka. Ke skapeš, ve. Demagogija. Kaj, što demagogija? Demagogija, kako je? Ajde, šta, ja ne znam, ali svak... Ti si bulja širi demagogije. Da. Nema greška. Što mi znaje? E ti rakija bela, to što baraš. Gledaj. I sa što? Daj jedna glista najdajde. Kakva glista? Glista najdajde, znamo ti imaš glistu krokodili ti šetat, kako? Bez na glista jedna izraziranja. Daj jedna. Zaplakni je sik, zaplakni to. E. Stavi onate, stavi, ajde pobrzo. Evo ti. I što? Stavi li? Stavi. Broj do šest. Ti me zabavaš. A me broj na šest, koja ti bih jel? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Izvadi 2. A me izvadi 2. 6 minus 2, 4. Ajde, vidi sad da li je živa. Vidi. Znam da pa ne je živa, da pa kako može da bude živa u rakija, špirito? E pa, da ne je živa. E pa tako da je dobro, ti išao. Zbogom ja. Daj druga čaša. Daj druga čaša, mrlj, ajde. Evo ti druga čaša, daj druga besna glista, vadi odmah stavaj. Stavaj besna glista odmah. E, batiš, bujaš, škoda. Ti mene demagogija će mi šeći. Evo ti, još jedna glista. Daj cigara, brzo, brzo, brzo! E, baš da vidim se, Šuki. Ajde, evo ti cigara. Pari, pari, pari. Ajde. I, posle? Broj do 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I šo? Aj vidi sad da li je živa, ja ne gledam. Šo i da gledaš i da ne gledaš, kako može da bude živa, ja uguši na mesto. Znači ne je živa, tako? E pa ne je živa, pa to ti zboram celo vreme. Šo mi zboriš bez kocki? Pa je, vidi me, šo, e ti. I šo zaključi ti se? Šo da zaključam? Ova rikna odmah i ova rikna odmah. E, to je me vatka, ve. Ako piješ rakija i ako pušiš cigari, nema šansi da faniš glisti, ve. Skopski bujaš. Ti zbih žiš mene.